toliko čokoladnih bombona? Znam da si jako dobra i daćeš malo svojim drugaricama. Znate šta, gledajte svoju porciju? Jao, moja porcija je manja, ali nije tako mala kao kod Eme. Da, ja sam dobila porciju za lutke. To nije fair. Nemoj da se smeješ. Dobro, sad ću probati. Wow! To je mnogo ukusno. To je to. Sve sam pojela, baš brzo. Hoćeš mi dati malo? Ne, ne može. Sama ću sve pojesti. O, da. Bila si u pravu. To je mnogo ukusno. Oho, a unutra je punjenje. Neverovatno. Želim da pojedem sve. Znate šta? Došla mi je dobra ideja. Sad ću napisati nešto od ovih bombona. Pogledajte, to je prelepo. Wow, svaka čast. Bravo. Ok, prvo ću pojesti kvadratne bombone. Divne su. A što me tako gledaš, Ema? Želiš da znaš šta ću dalje raditi? Onda gledaj. Uzet ću mleko, lepu čašu. U čašu ću staviti lepe bombone, a zatim sipati mleko unutra. Zatim će mi trebati šlag. Da, tako je. Moj koktel je spreman. Ostalo ga je samo ukrasiti i to je to. I naravno treba mi slamka. Moj koktel je spreman. Wow! Hej, sklonite se. Spremala sam ga za sebe. Baš je lep. O, da, popit ću sve do kraja. Pa dobro, ja ću pojesti svoju gomilu. Jao, treba pažljivo uzeti bombonu da se kula ne sruši. O ne, šta da radim? Devojke, tišina, ne mrdajte. Polako ću, jao, šta se dešava? Sipaju se i sipaju, a ja želim da uzmem ovu bombonu. Eto, sve se prosalo. A vi ih jedete? Sram vas bilo? Pa dobro, poješću barem nešto. Hej, nemoj biti cicije, imaš baš mnogo bombona. Sklonite se, to je moje. Sad ću te prebiti. Dok se oni svađaju, ja ću pojesti bombone. Izazov sa malom, srednjom i velikom hranom. Sad ćemo saznati ko će šta dobiti. Oho, žvake! Još i u tako lepom pakovanju. Jo, šta je to? Oho, sad je na mene red da se radujem. Samo pogledajte kako velik aparat sa žvakama sam dobio. Emily, sad ti. Da, sad ja. Drugari, pogledajte koliko žvaka ima ovdje. Wendy, a ti nemaš sreće? Ne brini, barem ih možeš prvo probati. Da, barem jedna dobra vest. Samo, kako da dođem do ovih žvaka? Ne mogu da ih izvadim. Hajde! O ne! Sad mi se još i prst zaglavio. U pomoć! Ne znam šta da radim sa tim. Ajo, Wendy, moraš da paziš. Sad ću ti pomoći. Vuci! Hajde! Nešto neće. Prst je i dalje unutra. Ostaje nam samo jedno. Motorna testera. O ne! Šta? Da li uspelo? Nego šta si mislila? Da ću ti odseći prst? Eto, izvoli, posluži se žvakom. O ne, ponovo mi treba pomoć. A ne sem, učinilo mi se. Dobro, probat ću. O, to je veoma ukusno. Želim da probam svaku boju. Sve su različite, ali jednako ukusne. Jao, nemam komentar. Ok, a vreme je da i ja probam žvake. Samo bez ikakvih testera? Daj mi to, to je opasno. Ok. Mislim da ću naći kovanicu da bih dobio žvake. Uvek nosim novčanik sa sobom. Da, evo ga. Da vidimo. Ubacujem je unutra i okrećem ručicu.
Da, evo moje nagrade. Baš sam hteo da probam zelenu žvaku. O, da, baš je lepa. I balon je ekstra. Ha, cool. Dakle, nastavit ću. Hej, zar zaista nemam više para? Eto, šta sad da radim? Imam jednu ideju. Žvaka je kao plastelin. Tako da što ne bih napravio kovanicu od nje? To je genijalno. Hajde, sad ću baciti je unutra. Nešto neće. Moram se potruditi. Hajde, još malo. Eto. Trebaju mi ekstremne mere. Ne smem koristiti testeru. Onda ću uzeti čekić. To, konačno mogu probati one ukuse koje želim. O, da, baš je ukusno. Wow, i balon je super. Cool, ja sam zadovoljan. Zanimljivo, ali ne sviđa mi se taj način. Zar niko od vas nema kasice? Može se razbiti? Šta je ovo? Čekaj. To je kasica egumena. Što bi je razbijela? Dovoljno je samo otvoriti poklopac i to je to. Eto ti sve tvoje pare. A, jel da? Tako jednostavno? Dobro, hvala na pomoći. Sada mogu pojesti koliko god hoću žvaka, a ja hoću da pojedem sve. Počet ću sa žutom i crvenom. Da, baš su ukusne. Idemo dalje. Moram iskoristiti sve svoje pare. Wow, samo pogledajte koliko žvaka ima ovdje. Dobila sam sve žvake. Sada mogu da se kupam u njima. Zar to nije prelepo? Ali bolje da je pojedem i naduvam najveći balon na svetu. A bit ćete oduševljeni. Šta si rekla? Mislim da je to loša ideja. Balon je preveliki. Oho, pa to je Nuti. U stvari, čekajte, izgleda da je ova tegla napravljena od čokolade. Da, od čokolade, cool. Oho. Aha, ja imam veću teglu. Jedva čekam da probam. Šta? Ne mogu da verujem. Da, to bi trebalo da bude veoma ukusno. Baš mi se posrećilo. Oduševljen sam. Sandy i Nancy, jeste vidjeli ovo? Baš mi se posrećilo. Ok, pošto sam ja dobila najmanju porciju, počet ću da je jedem. To je baš ukusno. Ispada da je to mala tortica. O, da. Završila sam. Ko je sljedeći? Ja ću. Ne, skloni ruke, Itane. Sad je moj red. Hajde, odmaraj. Probat ću poklopac. Wow, kako ukusno. Ne mogu da verujem da jedem čokoladni poklopac od Nuti. A sad ću probati ostalu teglu. Wow, kako lepo. 10 slojeva torte. Topi se ustima. To je nevjerovatno ukusno. Mnogo mi se dopada. Jao, kako Sandy lepo jede. Ne mogu više da trpim. Ali moram sačekati da Sandy završi. Hajde, požuri. Ostalo još malo na prstima. Da, sad je moj red. To izgleda nevjerovatno. Tu je 100 slojeva, zamislite. Devojke, to je super. To je najbolje što sam ikad jeo. Imam tako dugačko pače. Nevjerovatno. Hoću ja? Hej, skloni se, Sandy. Ova torta je samo za mene. Nastavit ću da jedem. Ostalo još malo. I još par zalogaja i poješću svo ovo pače torte. Iskreno, malo sam se umorio. Ostalo još malo. Dakle, nastavit ću da jedem. Moram pojesti sve ostale komade. Devojke, tako mi je drago što sam dobio veliku teglu. Mogu još dugo uživati u ovom nevjerovatnom ukusu. Itane, kako to sve staje u tebe? Ne razumem. Ne znam ni ja. Itane, šta radiš? O ne!
Joj, devojke, ne znam šta me je spopalo, ali dobro. Nastavit ću da jedem ovu prelepu tortu. To je najbolji dan u mom životu. Pa to je kola, super. Kim ima samo jednu teglicu, to je čak i tužno. A Chloe ima 10 limenka, ona je presrećna. Svi vole kolu, ali Tina je imala najviše sreće. Dobila je 100 slojeva kole. Super, neverovatno. Dakle, Kim počinje. Hajde, Kim, brzo ćeš ti to. Da, nemaš sreće danas. Imaš li ideje kako otvoriti limenku? Da. Ja ću koristiti olovku. Treba dugo trljati poklopac i onda će se kolo otvoriti. Gledajte, nikakve magije, samo TikTok. Uspela sam. A sada vadim slamku i pijem. O da, kako ukusno. To je to. Chloe, sada ti. Stvarno, važi? Sad ću otvoriti limenku i probati. Obožavam kolu. Taman se može, Nele. Mogu popiti 10 limenka za nekoliko sekundi. U stvari, znate šta? Došla mi ideja. Otvorit ću sve svoje limenke. Da, tako je. Jedna, druga, treća. A zatim ću staviti na njih gornji deo flaše. I sada mogu popiti sve odjednom. To je jako moćno. To je baš cool. Chloe, iznenadila si nas. Sad je red na Tinu. Hajde, ti imaš 100 komada. Kako ćeš popiti sve to? Imaš jako mnogo kole. Krenut ću od gornje limenke. Otvaram. A sad ću probati. Wow, prelepo. Gasovi izlaze. Izvinite. Ne. Kula će sada pasti. Pazite. Ajoj. Sve se srušilo pravo na nas. Kakav užas. Sa njima nešto nije u redu. Ne, sad će pući. Sakrite se. Ne, sva kola je eksplodirala. Pazite da vas nešto ne pogodi. Jao, Tina je gotova. Sakrite se ispod stola dok ne prođe. Ne, limenka leti pravo u nas. Zašto imam tako malu flašicu? Pa to je izazov. Velika, srednja i mala hrana. Super! Hajde da započnemo degustaciju. Ko će da počne? Ja ću, jer sam ja dobila najmanju porciju. Okej, sad ću da probam. Prvo treba skinuti poklopac. Uradit ću to uz pomoć malih rukica. To je jako ukusno. Oduševljena sam. Ukus je divan. Sve sam pojela. Baš brzo. Čekajte, šta mi je u ustima? Koščica? Ozbiljno? Šta da radim sa njom? Tačno! Mogu je posaditi. Da, treba mi mala saksija i to je to. Ostalo je samo politi to. Jedva čekam da vidim šta će porasti. Gledajte! Porasla je mala lubenica. Ne mogu da verujem. Pogledajte kako je slatka. To treba hitno probati. Neverovatno. Baš mi se sviđa. To je bilo moćno. Dakle, sad je vreme da ja probam žele. Treba pritisnuti. Wow, to je još bolje nego što sam mislio. Ekstra. Treba mi što više želeja. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve što ima u flaši. Da. Čekajte. Sad su mi puna usta koščica.
si uradio? Izvinjavam se. Da, dobro. Neću se ometati. Čeka me moja ogromna flaša. Skidam poklopac i... Nemam dovoljno snage da stisnem flašu. Šta da radim? Ideja. Imam fontanu sa sobom. Ubacit ću je u flašu. Onda će žele sam izaći. Gledajte. Ja sam rekla. Da. To izgleda jako dobro. Ali baš je nezgodno jesti. Nema veze. Onda ću da pijem žele uz pomoć slamke. Miley, misliš li isto što ja? Da? Drugari, dobro, neka jedu. Nije mi žao. Ne. Nešto nije u redu. Fontana se slomila. Drugari, sad će nešto biti. Pazite. Kasno je. Sad smo lepljivi. To je jako smešno. Tako volim želoči, ali imam samo jedno. I ja imam jedno, ali baš veliko je. U stvari, pogledaj koliko oko ima Chloe. Ona je imala najviše sreće. Da, oduvek sam sanjala o tome. Ne, Quentin, ne može. Dakle, ko je prvi? Ja ću. Kakav miris. A punjenje od jagoda, cool. Da, divno. Ali tako sam brzo sve pojela. Ali mogu sipati još sirupa unutra. Da. Odlično. Šta se dešava? A gde sve vremena staje sirup? Eto čemu je stvar. Lopov je pronađen. To je Quentin. Što? Ups, izgleda da su me otkrili. Izvini, baš sam gladan. Konačno mogu probati svoje oko. Kakva dobra loptica. Ne, stani. Vrati se. Pažnja, pažnja, vidim sumnjivi objekat. Papir, kamen, makaze. Jo, čije je to oko? Kija. Da, uhvatio sam. Super. Oko se vratilo kod mene. Da, bila si u pravu, to je prelepo. Ne želim da se ovaj užitak završava. Divno. I punjenje je prelepo. Da. Skoro sam sve pojela. Chloe, šta gledaš? Probaj sad ti. Juhu. Ups, šta je to? Ne mogu te zagrizem. Šta je ovo? Okej. Šta da radim? Smislila sam. Uzet ću palicu. Kija. Mamice. Nije mi dobro. U redu sam. Kao i oko. Ali oko mora biti razbijeno. Nema veze. Dinamit će popraviti stvari. Papir, kamen, makaze. Vidi ovo. Lezite svi. Šta kažete? Ne čujem vas. Ups. Ovo nisam očekivala. Jesi živa, Chloe? Wow, cool. Sad možemo probati njeno oko. Izvoli. Da, divno. Da se dešava? Hej, drugari, kako vas nije sramote da dirate moju hranu bez dozvole? Vratite mi to.